Ja ću vam ča povidat, Jezus svakom pomože, ki pomoć potribuje. Pred skoro 2000 leti živio je Jezus. On je fascinirao ljude. Nisu drčali za njim, ča su doživjeli moć ishaja iz njega. Da, on je bio Bog, ki je človikom postao. On je živio med nami, s nami ljudi. I on sam, Jezus, ki je Bog. Jezus, Sin Boži, nam najbolje zna pokazat kako i mi znamo biti sretni. Ako tako živimo, kod je on živio, da pomožemo, da batrimo, ohrabrimo i da činimo će on reći: ljubi Boga, ljubi bližnjega. Jezus Chrystus króluje.